ali pošto se nude izmisliti sredstva da ja se nakrkam nečim, pa mogu da spavam, onda i to je zabašureno. Ali ja sam protiv tih sredstava. I kad sam rekao da je sport ono što je ogledalo društva, pored ostalog, ja bih razdvojio da postoje igre, za mene igre nikada ne bili sportovi. Nek se ljute i košarkaši, i teniseri, za mene to nije sport, to je igra. Zato što sport ne može biti igra, jer je suviše ozbiljna stvar da bi s tim igrao. Ako neko u boksu umre u ringu, je to igra? Nije. I kako onda to da izjednačavamo sa nekom disciplinom u kojoj je to očigledno da je igra? Nek se fudbaleri i svi oni koji vole fudbal ljute koliko god hoće. Ali ako mi je dao Bog dve ruke i dve noge, a pravila igre su takva da ja deo tela ne smem da koristim, pa kao zdrav sam invalid u igri, onda je to očigledno da je u pitanju igra, da nije sport. Jer da je sport, smeo bi i rukama i nogama da radim nešto sa loptom. Pa šta kad bi rekli, ajde, da te zalepim u jedno oko flasterom, pa samo jedno oko smeš da koristi. Šta bi se to bio neki novi sport? Pa na što to liči? Ako ti je Bog dao ruke, a ti ne smeš da je u tom sportu koristiš, pa onda čovjek bez ruku isto tako može, pa kakav je to sport? Gde neko koji ima neku telesnu manu može da bude jednako dobar u sportu kao neko ko nema tu manu? Mislim, svaka čast manjini i onima zbog koji se prave posebni ulaze u zgrade da bi išla tuda specijalna kolica. Ali u toj zgradi možda nema takvi s tim kolicima, a u zgradi postoje takvi ulazi. I to kao podobavezno. Ko tu koga onda maltretira? A zar ne bi bilo bolje da su ljudi tako vaspitani? Da kad nema tog ulaza, kojim pored ostalog mogu i majke da guraju kolica sa bebama, da svako uzme i pomogne majice ta kolica prenese